Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. U pitomom Sremu, gde se obronci Fruške gore spuštaju ka zelenim dolinama i vinogradima, smestio se Vrdnik. Mesto tišine, lekovitog vazduha i očaravajućih pejzaža. U tom zagrljaju prirode, među šumama i predelima koji odmaraju dušu, svoje utočište su pronašli apartmani Zlatne Perle. Baš ovde, na mestu gde se susreću lepota krajolika i gostoprimstvo domaćina, ekipa serijala Lepše od Pariza otkriva još jednu vojvođansku priču o odmoru, miru i toplini doma. Apartmani Zlatne Perle se nalaze u Vrdniku, podno Fruške gore i udaljeni su svega 70 km od Beograda. Najbrži i najlakši pravac vodi autoputem E70 do isključenja za Rumu, a zatim regionalnim putem ka Vrdniku, kroz blage sremačke predele i vinograde. Posle kratke i prijatne vožnje, putnike dočekuje mirno brdovito naselje i jasno označen put koji vodi pravo do apartmana Zlatne Perle, mesta gde počinje odmor u zagrljaju prirode i toplog dočeka naših domaćica. Dobar dan, drage domaćice. Dobar dan. Dobrodošli nam. Bolje vas našli. O, kako ste nas lepo dočekale. Šta su nam dame spremile? Ovo je tradicija u Sremu. Mi sve naše goste ovako dočekujemo. Probat ćemo, ali prvo da nam se predstavite. Ja sam Tanja Slepčević i vlasnica sam ovih apartmana. Ja sam Majka Divna Slepčević i radnik ovdje. Ništa bez mamine podrške. Da li ja to vidim med? Da, ovo je domaći med. Mi u blizini smeštaja imamo pčelinjak. Dakle, vaših ruku delo. Yes. A rakija? Rakija je također domaća šljiva, a ova je sad za posebnu priliku. Onda je i peče neko poseban. Ja pečem tu rakiju. Ovakve domaćice se retko sreću. Da se poslužimo onda. Ja ću vas poslužiti, pošto je, izvolite. Ajde, Tanja. Za vredne dame. Bolje vas. Živeli. Živeli. Odlična. Deluje mi da je dugo stajala u buretu. Ova dugo je stajala u buretu, da. Ova sigurno ima nekih 20 godina. Koliko gradi? Pa oko 19. Meka ko duša. Pitka je. Mislim da smo spremni za obilazak. Ajde, Idemo. izvolite. Kako smo kročili u dvorište apartmana, umesto da krenemo u obilazak, naše domaćice narediše fruštuk, jer u Sremu pre svakog posla mora biti doručak. Izvolite. Tanja, da li ovo goste svakako dočekuje ili je po želji? Pa doručak je po želji gostiju.
kada rezervišu smeštaj ko je zainteresovan za doručak, on najavi pre toga i onda u dogovoru sa mojom majkom kad, šta, u koliko sati, kako kome odgovara, pa bude tu i nekih želja ako neko nešto malo više voli i tako. Šta gosti mogu da naruče? Sve. Samo kažem, ne nešto od onih pahulja i ono savremenog doručka, to ne spremam. Ne, kaže, sve u redu, sam domaći. I tako to. Sremački doručak podrazumeva meso i mlečne proizvode. Odakle nabavljate ove delikatese? Ovo su isto sve domaći proizvodi. Mi uzgajamo, znači svinje, da je to naša domaća proizvodnja. Mama suši meso. Evo sad ovdje imamo i sir. Sir je isto domaći. Imamo i slatki doručak. Pekmez mi se posebno sviđa. Jest. To imamo ovdje pekmez od šljive i od kajsije. Isto domaće i naravno ko će se sprema. To je mamina teritorija. Gosti čim dođu u apartmane, u smeštaj imaju med i mogu da se posluže iz našeg pčelinjaka i mi isto proizvodimo med. Drage dame, pomozite mi. Odakle da počnem? Ja uvek prvo biram meso. Onda ću i ja tako. Pa da probamo sremački fruštuk. Odmah daje snagu za nove radne pobede. Pa ovdje su imaju i uštipci. Kada je reč o hrani u Vojvodini, pogotovo u Sremu, jedan od najčuvenijih delikatesa je svakako štrudla sa makom. Majka Divna nam je otkrila kako se to priprema ovde, u Zlatnim Perlama, pa smo tako počeli od samog srca smeštaja, kuhinje. Sremačka štrudla od maka je institucija. Sremačka štrudla od maka pravi se prvo kiselo testo, koje se mora da se odmore. Evo vidite kako je testo. Boga mi deluje ozbiljno. To je. Sad ćemo malo da ga rasteglimo. Naoružali ste se oklagijom. A to je oklagija, to ima 50-60 godina. Testo se tanko razvuče da bi bilo više fila da stane. Fil je napravljen od belanaca. Ja u testo samo stavljam žumanca, a belanca lupam sa šećerom i pravim fileve. Što god više fila, bolje će biti. Sad vidiš, moraš ovako da je, da bi to bilo posle lijepo onako list po list štrudla. Svi gosti koji posete ove apartmane kao suvenir dobijaju na dar čuveni fruškogorski med. Zanimalo nas je i da pogledamo u kakvom su ambijentu košnice. Ovde nastaje vaš fruškogorski eliksir. Pa jeste, mi imamo naš pčelinjak koji ne broji neki veliki broj društava, ali sasvim dovoljno da mogu ja to da postignem u sav ovaj posao i obaveze. Kao što znaš da je Fruška Gora baš bogata lipom, pa je ovde najviše zastupljen i taj lipov med. Svaki naš apartman ima u onoj kuhinjici čajnoj deo gde ostavljamo med za goste koji oni zaista mogu da probaju i da konzumiraju sve vreme boravka. Moramo i mi da probamo čuveni lipov med. Naravno. Kako se mota oko kašike? Pravi. Jeste. Ovo je melem, a ne med. Vidi se da su ženske ruke brinule o svakom detalju. Pa jeste, mi smo se baš trudili da uživaju, pošto zaista i ja volim dosta zelenila i travnjak lep održavan, tako da trudimo se da to zaista bude onako za uživanje.
Pošto je ovo bila jedna stara kuća, mi smo morali da iskoristimo maksimalno što smo mogli. Znači šta se tu zateklo, to smo morali da renoviramo i sredimo. Kako ste sve ovo osmislili? Mi smo razmišljali u stvari šta mi volimo, gde se mi osjećamo najprijatnije, mislim na porodicu našu, to bi vjerovatno prijalo i gostima. Ovdje je bila jedna stara prostorija, dole ispod podrum, to je naša ostava, lep je pogled i onda smo mislili kako, na koji način najbolje da iskoristimo to i pala je odluka na Letnjikovac. Mogu da zamislim kako gosti uživaju ovde. Jeste, oni mogu ovdje i da doručkuju i da ručaju i da uživaju. Imate čak i roštilj. Roštilj je tu postavljen da ga gosti upotrebljavaju, da ga koriste. Kogod želi, može da ga koristi zaista. Jel bude tu roštiljanja i uživanja? Pa da, bude. Ali sve zavisi koji su povodi. Naprimjer, 1. maj je vrlo atraktivan za te stvari i bude tada. Da li im vi nabavljate meso? Pa i to je sve u dogovoru sa turistima i sa gostima. Ukoliko oni žele, možemo to da uradimo. Ako ne mogu i oni doneti, nije problem. A dok se meso peče, valja se odmoriti na klupi. Pa pošto mi imamo 3 smeštajne jedinice, kako bismo makar malo odvojili goste jedne od drugih, da imaju privatnost i sve, onda mogu da odmaraju i u ovom delu. Ovaj vazduh leči. Pa jeste, Fruška Gora je poznata po tome, pluća ne samo Vojvodine, ovog dela Evrope, da. Tanja, mogli bismo da vidimo i smeštajne jedinice. Možemo. Prva smeštajna jedinica, lepa i svetla. Sad se nalazimo u našoj prvoj smeštajnoj jedinici. Ona je ujedno i najmanja od svih. To je apartman sa odvojenom kuhinjom. Evo, prvo smo u kuhinji. Gosti imaju na raspolaganju malu čajnu kuhinjicu, čak za pripremanje hrane. Za par dana sasvim dovoljno. Frižider, takođe od escajga, čaša, šolja, sve imaju i sve im je dostupno. Postoje i šerpe i lonci za kuvanje gostima. Iz skladne, opremljene kuhinje polako idemo dalje. Polako ulazimo u spavaći deo. U pitanju je jedan dvokrevetni apartman sa bračnim krevetom. Lepo organizovan prostor. Moram da pitam, ko vodi računa da sve bude ovako cakum paku? Higijenu smeštaja i dvorišta i brigu u stvari o celokupnom vodi moja majka. Pored kreveta je prostran orman. Imaju orman za odlaganje robe sa vešalicama, imaju papuče, takođe posteljina, peškiri. Kada dođu dobiju jedan mali, jedan veliki peškir. Mi peškire menjamo na svaka 3 dana. Posteljina se menja na svakih 5 dana. Ukoliko gosti ostaju duže, sve je stvar dogovora. Ukoliko im je naravno potreban peškir, posteljina, to će naravno biti zamenjeno. Imaju kartu Vrdnika, da znaju šta mogu da posete u Vrdniku sa stazama za pešačkim i ostalo. Da pokažemo i drugu smeštajnu jedinicu. Evo nas sada u druge 2 naše smeštajne jedinice. Mi ukupno imamo 7 kategorizovanih kreveta. Sada smo u drugom dvokrevetnom studio apartmanu. Po veličini on je i veći. Takođe ima kuhinju čajnu, koju gosti naravno mogu da upotrebljavaju, i bračni krevet. Mi se trudimo da svakom gostu obezbedimo i kafu, i šećer, i so. To su one stvari da ne moraju da misle odmah o tome čim uđu u smeštaj. Za prvu ruku, što bi se reklo, oni to imaju i mogu da iskoriste ovde. Znamo da moderni gosti, nažalost, ne mogu bez interneta i televizije. Imamo internet i televiziju, svaki apartman ima. Naši gosti su i poslovni ljudi, dolaze ovde, oni koji rade od kuće, obožavaju ovaj Vrdnik. U tom smislu dođu i obavljaju posao i odavde i zaista onda traže da internet sve to može da im podrži, raspituju se o tome. Po dobroj izolaciji mi se čini da radite i zimi i leti. Da, apartmani rade i zimi i leti. Postoji i klimatizacija i grejemo ih na inverter klime.
Apartman, naravno, ima i kupatilo. Pa svaki naš apartman ima odvojen toalet. Svi su isti, otprilike su iste veličine, ispoštovani su standardi i zaista se trudimo da gostima omogućimo da imaju za higijenu od sapuna za ruke, kupke za tuširanje, gelova znači za tuširanje, šampona, toalet papira i sve ostalo. Ne moraju da brinu o tome, sve je ovde dostupno. Sada ulazimo u naš treći apartman koji je ujedno i najveći. Sastoji se od 3 kreveta, to jest 2 kreveta, jedan bračni i jedan samac. Ovo uglavnom biraju ljudi sa decom. Meni se ovde mnogo dopada, pa me interesuje da li bih mogao i da priuštim. Cena dvokrevetne je 30 eura, ovaj trokrevetni je 40 eura. Pošto imamo i uslugu doručka, to je sve u skladu sa dogovorom gostiju i domaćina. Ukoliko gost želi doručak, može se obratiti na vreme, šta želi i to će mu biti obezbeđeno. A da li imate neke popuste za najmlađe turiste? Deci do 7 godina ne naplaćujemo smeštaj, a preko 7 godina da. Kakvi ste prema četvoronožnim gostima? Dozvoljeno je gostima da dovode kućne ljubimce. Prosto, pošto i mi imamo kućne ljubimce, ne možemo to sad uskratiti ljudima koji dolaze kod nas. Ono što mi očekujemo, i ne mogu reći da upozorimo goste, ali im skrenemo pažnju da moraju da vode računa, naravno, o higijeni za svojim kućnim ljubimcem. I zaista nikada nije bilo problema. Da proverimo mi dokle se stiglo sa štrudlom. Nešto je zamirisalo. Meni miriše. Trebalo bi da je gotovo. Jao, stiže štrudla. Stiže štrudla. Evo ga. Taman da nam zasladi priču o poslovanju. Kako ste se vi odlučile da napravite ovaj mali raj? Pa 2021. smo kupili kuću, to je bila jedna stara kuća, ali prvobitno smo mislili da će to samo da bude za odmor. To je i bila ideja. Ali na kraju kad smo videli da ovo zaista ima potencijal, da bi se moglo nešto iskoristiti i ceo ovaj posao i za mene i za majku i uživanje, odlučujemo se da uđemo u prepravku svega i da napravimo ove smeštajne jedinice. Da li vam je bio težak taj početak? Pa nekako nije bilo teško. Nama je to krenulo. Mi smo počeli da radimo 2022. godine. Prve goste smo imali 10. septembra. To se sećam. I nije bilo teško. Krenulo je to sve onako baš kako treba. Da li gosti nekada budu zahtevni? Ne. Bitno mi je kad gosti dođu i kad uđu u apartman i kad kažu da je sve u redu, ja posle nemam više šta. Samo ako im nešto treba, oni nešto se obrate meni ili ako više ništa. Pomenuli ste da dolaze stranci. Yes. Kako se snalazite s njima? Imala sam Klaudiju, ona je iz Meksika, udata je za Italijana i oni dođu po 7 dana i budu 3 godine već dolaze kod nas. Sjajno. Tanja, kako vas pronađu ljudi iz tako dalekih zemalja? Mi radimo i reklamiramo smeštaj i preko rezervacionih sistema i uglavnom tako vide. Po recenzijama sigurno dolazi jedno 30% stranaca, a ostalo su domaći turisti iz Srbije. To stranci dolaze iz Slovenije, iz Hrvatske, Rumunije, dosta Mađara. Da, iz Bosne dosta dolaze. Da. Zaista je ovo neko veliko iskustvo, samim tim što radiš sa različitim profilima ljudi i ne možeš predvideti kako će ko reagovati. Mi za sada nismo imali nikakvih primedbi, niti nekih neprijatnih situacija, bar se nije bilo. Nije. Kako vidite zlatne perle u budućnosti? Mi smo prikazali sad naše 3 smeštajne jedinice, što je oko nekih 100 kvadrata i to nam je kategorizovano, a u drugom delu kuće imamo mogućnost još da napravimo 2.
Sada vidjet ćemo sve kako se stvari budu odvijale i tekle u narednom periodu. Šta je to što bi moglo da se unapredi u turizmu Vrdničkog kraja? Konkretno za Vrdnik i za ovaj deo je bitna infrastruktura. On se toliko brzo razvija da ova sada infrastruktura ne može da podrži. U Vrdniku, na primjer, ovako živi možda 3000 ljudi, kad je sezona 15.000 je ljudi. To ne može da podrži ova sada infrastruktura. Najbolje je u to ulagati. Vi već imate 4-godišnje iskustvo. Koji bi bio vaš savjet onima koji planiraju da se upuste u seoski turizam? Da biste bili uspješni u nečemu, baš 100% morate da se date. To je ovo o čemu razgovaramo, da gosti očekuju da ste im dostupni 24 sata. Meni se čini da vama posao i zadovoljstvo zaista idu ruku pod ruku. Meni ide pod ruku, da. Ide. Zato što radimo nešto što nam se dopada, ide ruku pod ruku, da, zaista. Ovako uspešne dame zaslužuju da im nazdravimo. Ajde. Uzdravlje domaćice. Živeli. Živeli. Doći u Srem je poseban gušt, a pogotovo uz boravak u apartmanima Zlatne perle. Mi smo vam zato izdvojili najvažnije informacije kako biste vi mogli samo da dođete i uživate. Nakon obilnog domaćeg fruštuka, obilaska ovih sjajno osmišljenih smeštajnih jedinica i razgovora o tome kako je nastao ovaj turistički raj, poželeli smo da se upoznamo sa lepotama koje okružuju ovo sremačko gostoprimstvo. Domaćice, gde preporučujete vašim gostima da idu na izlet? Onda ih mi pošaljemo u šetnje ili vožnja biciklom, jer Fruška Gora ima veoma mnogo uređenih staza, što za šetača, i sve te staze vode do nekih lepih vidikovaca. Na Fruškoj Gori je izuzetno razvijen i taj verski turizam, pa znamo da sve ukupno očuvanih manastira građenih tamo od nekog 13. do 17. veka ima ukupno 17 pravoslavnih manastira. Svi su oni u nekom obimu od 50 km u dužinu, 10-ak u širinu i mogu se posetiti bez problema i obići. Kako reaguju gosti kad vide ove lepote? Prvo što uglavnom dolaze ljudi koji su iz velikih gradova, oni ne mogu da veruju koliko je u stvari vazduh drugačiji u odnosu tamo gde oni žive. Ja sam pre 1-2 meseca su bili gosti sa detetom koje ima 13 godina i koje kad je izašlo iz auta rekao je mali, kaže, ovo je drugačije nego kod nas. Zaista je tako, budu oduševljeni i uvek biraju tu šetnju i uvek se vraćaju. Pošto smo sad upoznali ovu divnu prirodu i staze Fruške Gore, sada vas vodimo kod našeg prijatelja Saše, koji se bavi jednim starim zanatom, a usko je povezano sa prirodom. Jedva čekamo da ga upoznamo. Ovo je Sale koji je došao iz grada i grad zamenio prirodom. Dobar dan, pomaže Bog. Dobar dan, domaćine. Dobar dan, dobrodošli. Kakav nam je repertoar? Pa evo, vidjet ćete neke zanimljive zanate, stvari i prirodu. Hajde, izvolite. Da otkrijemo gledalcima da se vi bavite veoma kreativnim stvarima. Pa, bavim se ručnom izradom noževa i torbi. Sve je usko vezano za prirodu. Malo je rad specifičan, rad je više rustičan, radim ja i moderne varijante. Šije se, sad ćemo pokazati kako se šije ručno. To su noževi za lov i boravak u prirodi. Šta vas je podstaklo da se bavite baš ovim zanatima? Sad to je specifično ovako. Moj put kreće od crno-bijeloga Tarzana, Johnny Weissmullera, gdje sam kao dete to zavolio, pa je se nastavio Robinson Crusoe. Sve su to filmovi o prirodi, avanturama, da bi na kraju došao
Krokodil Dandy, opet sve filmovi vezani usko za prirodu. I tu sam se ja već odredio da i kao mali sam odlazio kod bake. Jednostavno da boravim u prirodi. U Novom Sadu sam se zaposlio, radio sam u nekoliko firmi, radio sam normalno radno vreme, ali vukla me priroda na drugu stranu. Počeo sam praviti noževe i sve i više sam imao tako posla iz hobija u nožeju. I došao sam na predlog da kažem gazdi da mi smanji platu, da mi da više slobodnih dana. Da mi je i to bilo malo i odlučio sam dati otkaz u firmi i otvoriti svoju firmu i krenuti samostalno. Ko su vam najčešće mušterije? Mušterije su turisti, dosta sad ima u zadnje vrijeme stranaca. Stranci jako cene ručni rad, naši su malo drugačiji, naši prate više trendove. Stranci rustiku i baš ručni rad, znači gdje se jako vidi da nije fabrički urađeno nešto. To stranci obožavaju. Neda nas je doveo do izložbenog prostora. Da. Ovo je sad postao orijentir ovoga kraja i tu skretanja kod Vrtničke kule. Evo, ovako otprilike izgleda da prezentujemo turistima. Biće i unutra isto još svega torbi noževa. Ovako izgleda jedna tezga za turiste, a usput radim i torbe. Ima svakakvih modela. Ovo je jedan raritet u svijetu koji radi jedan majstor iz Titela. Samo on radi to. Ovo je sve ručno urađeno. Moj cilj je ovdje predstaviti Srbiju. Par majstora da dođe ovdje kod mene, da možda bude i neka edukativni program i da turisti vide da mi imamo potencijala. U Evropi mi smo dobri majstori, samo nemamo dobar marketing. Širok Dunav, ravan Srem i prelepi apartmani Zlatne perle. Broj za rezervacije je tu. Priredite sebi odmor kakav zaslužujete. Sada kad smo se upisali na listu posetilaca vrtničkih prirodnih fantazija i uputili u retko kvalitetne, unikatne suvenire koje ovde možete pronaći, naša ljubazna domaćica Tanja je predložila da se malo okrepimo kulinarskom umetnošću. Domaćice, gde ste nas ovo doveli? Mi smo sada u Rumi, to je vrlo blizu Vrtniku i dovela sam vas u restoran našeg prijatelja Zorana. Tu ja i naše goste šaljem jer znam i sigurna sam da je hrana izuzetno kvalitetna, a i domaća. Znači u pitanju je Ruma, ne Vrtnik, ali sve je to izuzetno blizu. Dobar dan, Zorane. Dobar dan, Tanja. Dobrodošli. Dovela sam ekipu da im pokažemo kako se kod nas u Sremu dobro jede. Drago mi je. Ja sam Zoran, poznatiji kao Svirac. Dobrodošli, izvolite. Bolje vas našli. Izvolite. Da vidimo mi šta se krije unutra. Nema. U Vojvodini je uvek impozantna trpeza. To je sve domaća varijanta. Vi ste proveren tandem. Jeste, naravno. Tanja, ti svojim gostima preporučuješ da dođu ovde. Da, uvek im preporučimo ovde. A imamo i saradnju i od ranije mi naše neke proizvode distribuiramo, Zoran. Da, na kućnom nivou, da. Tako i radimo da znamo proizvođača, dobavljača i tog se držimo već, evo, ove godine 10 godina. Mora osnova da se zna namirnica, da se poznaje sve ono kako mora da se zna u kulinarstvu. Sad od tebe koliko si kreativan da napraviš ovu kolenicu koja se ovdje jede vekovima, ali eto kod mene se zove fusion kolenica. Malo je... džezirana. Tako je, povukla je dosta začina iz celog sveta i to u suštini ide dobro. Tanja, kako reaguju tvoji gosti na ove specijalitete? Pa, oni su prezadovoljni i svaki put se naravno i vrate. A u čemu ćemo mi danas da uživamo? Evo, ja sam tu danas uradio neka 3 jela koja su umeđu top 10. Ovo je sremačka mućkalica, postoji leskovača, postoji ova, postoji ona. Ali ovo je uzeta neka varijanta, naš poznati bećar paprikaš koji se na ovim prostorima jede unazad. Ja sam malo to modifikovao.
Ubacio sam jako kvalitetno meso, svinjski file i napravio sam nešto što su ljudi ovde baš prihvatili onako ljudski. Mene mami ova kolenica. Kolenica je, nema puno sad da se bira kod nas što se tiče kolenica. Radimo sa poznatim dobavljačem. Opet mora da se bira komad, što je jako bitno kod svakog mesa. Onda ide u neku drugu termičku obradu gde ja koristim tu opet malo Azije i tako ti neke stvari. Mislim da je vreme za degustaciju. Kolenica ima ceo jedan ritual serviranja. Da, pa morat ćemo da isučemo ovu sablju. Kao u epskim pesmama. Poslužit ćemo se sa njom. Mada uopšte nije potrebna zato što se to seče kašikom. Odmah sam video da je mekana. Zamolit ću te od svega pomalo. Svega. Sipaću i malo čuvene mućkalice, moram i rebarca. Svi biseri Srema na jednom tanjiru. Tako je. Svaka čast kako ste nas ugostili. Živeli. Živeli, živeli. Nakon prelepog dana ispunjenog utiscima koje ćemo dugo pamtiti, došlo je vreme da se pozdravimo sa našim damama koje su nam ponovo predstavile bogatstvo Fruške gore, na koju ekipa serijala Lepše od Pariza uvek rado dolazi. Drage domaćice, stvarno nam je bilo divno kod vas. Vaša makovnjača će mi posebno ostati u pamćenju. Hvala. Verujte mi, sigurno ćemo vam opet doći. Drago nam je da ste zadovoljni i nadamo se ponovnom druženju. Zaista je bilo božanstveno. I meni je drago. Vidjet ćemo se. Vidimo se čim pre. Do tada, svako dobro. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.